Idemo sada do Rakovice, do osnovne škole Nikola Tesla. Još jedna lepa priča i još jedna lep događaj koji će sutra biti održan u ovoj školi. Više o tome reći će nam Tanja Žervanov. Izvoli, Tanja. Jeste, sale, još jedna lepa priča i kada ste tu okruženi decom uvijek je veselo, glasno, dosta jedva se čujemo, ali nadam se da ćemo čuti sve ono što je neophodno. Sa mnom ovoga trenutka direktor osnovne škole Nikola Tesla, Stanislav Stevuljević, sam dobro rekla, jesam, dobar dan. Hajde kažemo kakva je ova akcija u pitanju. Dobar dan. Ovo je jedna od akcija u okviru, mi to zovemo Teslini dane, s obzirom da sutra slavimo dan škole, 2. juni, odnosno dan kada je Nikola Tesla prvi i jedini put došao u Beograd, odnosno u Srbiju. Odnosno tad je to bio 20. maj po starom kalendaru. U okviru tih Teslinih dana, evo danas je došla na red ova humanitarna prodajna izložba đačkih rukotvorina, rekao bih umetničkih radova. Znači ovde možete vidjeti radove učenika 6. i 7. razda, naročito prednjače učenici odeljenja 7.4. Oni su ovde heklali, gotovo celo odeljenje hekla, oni kad god imaju slobodno vreme u školi bave se izradom ovih lutki i svih ostalih tih njihovih rukotvorina, a mi smo došli na ideju zajedno, naravno uz njihovu asistenciju, da danas organizujemo ovu prodajnu izložbu od koje ćemo sva sredstva prikupljena dati porodici naše učenice Ane Vukadinović, koja je ovu školu završila pre, mislim, oko 6 godina, i to je dete koje boluje od te autoimune bolesti poznatija kao dete leptir. Hoćemo da na ovaj način još jednom potvrdimo, znači, koliko je kod đaka naše škole razvijena empatija, koliko postoji ta saosećajnost, koliko je njihovo srce veliko. I da još jednom potvrdimo ono što je i vladika Nikolaj svojevremeno govorio, da treba da radimo tako i da se trudimo da nam ceo život provedemo tako da večito ostanemo deca. Jer dečja srca su plemenita, neiskvarena, znači puna, što kažu, razumevanja za sve okolo, i od njih zaista možemo naučiti puno. Ja sam pre par dana napunio 40 godina rada sa decom i to me drži, znači, još uvek u onom istom stanju u kome sam bio pre 40 godina. Tako da sam neizmerno zahvalan ovoj našoj deci. Čestitamo vam i mi tih 40 godina rada sa decom i da, znači, da napomenemo koliko je važno da deca od malih nogu uče prave vrednosti. Pa, to i jeste suština. Ne možemo se mi protiv loših pojava kod mladih boriti tako što ćemo stalno juriti te loše pojave. Mi moramo da im nudimo dobre, znači one aktivnosti koje su poželjne, i stalno da im nudimo to. Jer mi našim delima njima pokazujemo kako i kuda treba da idu. Ako mi ostavimo njih da oni sami traže svoj put, pa da, oni će ga naći na TikToku, naći ga na, ne znam, Viberu, naći ga na nekoj društvenoj mreži, i to u onom najgore mogućem obliku. Ali ovakve akcije ih uče ljubavi, miru. Tako je, znači ljubav, mir, plemenitost. Evo mi sutra, znači na sam dan škole, vodimo ceo 5. razred u hram Svetog Save da se poklone moštima vladike Nikolaja Velimirovića, a jedno odeljenje učenika 6. razreda ide u manastir Rakovica da posetimo grobove naših patrijarha, patrijarha Dimitrija i patrijarha Pavla. I ova škola je do posle 2. svetskog rata nosila ime patrijarha Dimitrija. I mi sa ponosom čuvamo uspomenu i na patrijarha Dimitrija, kao što smo danas ponosni imenom Nikole Tesla. Hvala mnogo i sreće vam sutrašnji dan škole. Hvala vam. Hvala. Evo, sale, čuli smo lepe akcije u većini beogradskih škola. Lepe stvari se dešavaju, od dece treba da naučimo šta je to humanost, plemenitost, kako se širi ljubav, a i naravno mi da svojim delima pokažemo najmlađima šta je najvažnije i šta su to prave vrednosti.